radnici Saveza, 15 meseci nisu primili zarade. Svakodnevno dolazimo, gradonačelnik je objavio na sajtu grada da želi razgovor, međutim ja ne znam gde mi možemo gradonačelnika da nađemo da razgovaramo, jer nama niti ko hoće da odgovori na pismo, niti ko hoće s nama da razgovara. Morali smo da učinimo ovo što smo učinili, kažem, krajnje civilizovano. Evo, pozivamo gradonačelnika i predsednika za sport da nam kažu kad će ovaj problem u gradu biti rešen, koliko je napredovao sport, kako ovde Nenad Đorđević, zašto Nenad Đorđević ne želi da razgovara sa svojim radnicima, sa resorom koji vodi. Mi nemamo odgovor ni na jedno takvo pitanje. Danas su nam se pridružili fudbaleri i fudbalski klub Dinamo. Takođe, ljudi ne primaju plate. Dinamo je bio u rangu, ja rangove takmičenja ne razumem, ali ima ljudi koji mogu da pričaju o tome. Znači, zbog čega je Dinamo prinuđen danas sa decom, sa svojim takmičarima, izađe na ulicu i da potraži svoje pravo? Da li pravna država postoji? Da li se ovo zove izborna kampanja? Ne znam kako se ovo zove, zašto nas gledaju kroz prozore kad idemo od ozdo i hoćemo da ih pitamo krajnje ljudski kad će se ovo rešiti, pa makar i na našu štetu. Ja ne znam što da kažem.